Rekonstrukcija parohijskog doma u porti crkve rođenja Hristovog započeta je prošle godine. Ove godine obavljaju se radovi predviđeni drugom završnom fazom. Iz budžeta grada za te radove u 2020. godini izdvojene su 4 miliona dinara, a ove je namenjeno 6 miliona. Prošle godine je zamijena stolarija, krob i početi su unutrašnji radovi, a, a ove godine a, radi se druga i završna faza i to na spoljnoj i unutrašnjoj fasadi На урјењу, овай, је и на унутрашнем уредењу овај самог објекта, само објектот е под заштитен Завода за заштиту споменика и тоа е културно историски споменик од велико значење и као такав овој е врло значаен за град Пирот, ал не само за град Пирот, веќе и за Републику Србија. Град су финансира и наставак реставраторско конзерваторских радови на иконоста су у Пазарској цркви. Стручњаци и конзерватори Народног музеја из Београда отклањају наслаге преслика и премаза. što se tiče ovaj druge faze a, radova na restauraciji i konzervaciji ikonošta se odvojeno je negde oko milion dinara, prošle godine 3 miliona. Euh vrijednost celokupne konzervacije i restauracije ikonošta se preko 20 miliona dinara. Dogovoreno je da ovaj se fazno ovaj te projektne aktivnosti na tom značajnom ovaj kulturno istorijskom spomeniku. I ove godine je Niška eparhija takođe konkurisala preko Ministarstva pravde za dodatnu, dodatna sredstva. Ikonosta su crkvi rođenja Hristovog datira iz 19. veka. Dobri poznavaoci ovakvih kulturno-istorijskih znamenitosti kažu da je jedan od najlepših u Srbiji.